Я сам элита, висе па... Горишек. Горишек, ме весели. Занима ме, че сте се жевлочили. Гледе чеса? Гледе дејавности у дому. Јутри се зачнете чај рачуналништва. Не вим, че сам за те шпас. Писмо не потуе веќе два дни, ампак га наславник доби такој. Просим. Како па ве кам мора ит? Мамо па тут аеробико. Сам же рекол да не марам базенов. Нисам врел да е то тако фајн. Кимава па ми за Паул? Тле, тле.